Ćao beautiful people, dobar dan i dobrodošli u drugo polufinale ovog mini turnira u kome učestvujemo Savin, Đota, Branko i ja. Videli ste prvu utakmicu, Đota je pobedio Savina, bilo je 5-2, Branko i ja. Jel skačemo za loptu? Da, skačemo, da bome. Vika, Dajda i Gorijata! Vika, Dajda i Gorijata! Prva korna. Prva korna. Opa! Opa, opa se Keza. Ja sam Inter. I ja jedan u kornama. Ono je Ino Beka, morate da znate da je njega jako teško poći u ovim situacijama. Opa! Nema se, a malo i za nas ovde, to je mali do terena. Da vidimo da li neće pretjerati pred izlizima, nego će samo dati gol. Imamo
imamo naš metar za umor i moram pokazati da je Nole prekrčao više, da se Nole više umorio i da je Nole... Da vidimo da li će rezultat biti nešto više od jedan... Odnosno, ovo je drugi korner. Ovo je drugi korner. Ovo je trener je napad. Hladio, moram sad da krenem malo sa zagrevanjem, Branko tamo da odmori malo. Nole kao domaćin ovog klipa otišao da pije vodu. Noki, mislim da se Noki malo i iznervirao. Stvari, nigdje nisi iznervirao, nego malo se razočarao. Malo se razočarao. Tam je to kad ne igrate dugo fudbal. Kad ne igrate dugo fudbal, iskreno kad niste u formi, iako smo svi mislili da će Branko da izgubi, kao što vidite, Branko je sasvim odlično u formi. Znaš kako mogu da se... Kao što vidite, profesionalni golman ovako izgleda i nije uopšte umoran. Nole! Šta? Bane trenira, zna se kakvi su golmanski treninzi. Nikakvi. I držao si se dobro sa njim, vidi se da si on umorio i mogu da pohvalim i našeg kamermana. Koji je držao kameru? Koji je na štativu? Svaka čast.
Ovo je bilo bar neizvesno, za razliku od drugog polufinala. Ne, ne, iskreno, plašim se da će me pobediti jer sam mnogo... Vi ste pravili ovakve zavrzlame svojim nogama, to da ste samo rešavali, mogli se da razvijete. Sad da rešim, ja sam probao 6 puta šutom. Ne ti, ja. A iskreno, malo sam ušao neozbiljno u meč, brate, i drago mi je što će me kazniti, brate. Baš sam mnogo... Ne, baš sam ušao teatralno kad je krenuo na 2-1 da ga... Ono kroz noge na karu. Da. Može to preokrenulo? Da. Momentum, što bi rekli braća Francuzi. Gotovo je drugo polufinale, u finalu Savin i ja, a i vi ćemo posmatrati Đotu i Branka. Iskreno, nakon ovog susreta, iskreno simpatizer sam Branka. Vi pišite u komentarima za koga navijete, šta mi ćete koji će pobediti. Vidimo se u finalu. Ćao!